Okej. Hvala. Hajmo. Šta ti voliš da si naprijed, jel? Ma reci, meni je sve jedno. Neću da čujem šta je Luigi. Ovo je Luigi. Ajmo sad. Da vidimo, objasnimo kako. I sada, ovo je Luigi. Isključi onaj tik-tik. Kaj je Luigi. Molim? Zvuk da isključim. Što? A nećeš da slušaš? A dobro, evo isključio sam. Isključio sam zvuk. Kakav Jurić? Jurić bi mogao čitavu noć ovako. Koliko je kilometara Jurić? Dobro. Ali dobro, hajde reci sad kako ti je pravo ime. Jurić. Ne. Kako ti je pravo ime? Jurić. Nije Jurić. Pravo ime kako ti je? Sad te pitam, čika Nedin. Kako? Jan. Đan. Tako je. Ja hoću da budem Jurić. Ali ti hoćeš da budeš Jurić? Jurić se preziva. I sad ja ti mi daj prezime, može. O, Jurić. Može. Da, može. Ali inače kako imaš drugo ime prezime? Dalje hoću negdje Jurić. Eno ga iza Jurića. Iza Jurića je Đan. Aha, to je Čik Đan. Hajde Đan, upadaj. Ti si rekao da sam ja čik hik. Ne, to je, ima Đan između nas. Aha. Trebali smo ga. To se Đan malo spod, a Jurić je brž. Onda Đan ode šetat. Tako misli. Ne mogu, pa ga neće reći na ruku, povezano da. Dok je im da jako idem. Bogotno tijelo prije. Evo, hajde, izvini. Isključ pa uključ. Eto, može? Može. Nekad vidjeli sam. Da. Danas Čik-Tikova još vidjela sam. Daj mi ovako. Evo malo pa ćemo kasnije uključiti, ne padnemo nogu. Malo mi se vrti glavu. Pa to nije vrti. Ja mislim da ti Čik-Tikak nemao da završiš na ovom čudu okruglom. Ne bi Čik-Tik znao ni gdje je. I gdje je glavu da mi reći. Kao ni ja. Onda nema ne, pa da moraš stavljati. Kako nema reći? A auto nema ide. A šta ima on? Imaju žigava. Ne treba biti Evo ovdje ćemo. žigava. Ovamo, desno. Tako. Tu nam piše nešto. Joj. Joj. Evo ga. Joj. Pa ta žigava. Mislim da će ovaj Čik-Tik da bilo zasno kad je hodao. Znam. Dobro razmisliš. Sljedeći. Vidiš, vidiš,
Jesi se... Aha. Da. Pa ne bi bilo loše da uključiš ono normalno svjetlo, jer ja već budem Jurču, aj napravi svjetlo to da gori. Ne valja ti to svjetlo ništa tako kad se pali i gasi. Ali fino ne gori stalno. Eto, nemoj više. Eto tako. I podigni gore da ne bacati svjetlost ispred tebe, nego dalje, znaš. Eto tako. To, bravo. Bravo Jurču. To ćemo tako dovići, da? Starog šlepa oko ti imaš. A šta je sa mačkom? Šta je sa mačkom? Pitate čik čik. Aha. Žmigavac. A hoće ovo da napade si opet sebi žmigavac. Nemoj žmigavac, ostavi nek tako gori. Nemoj žmigavac, ostavi žmigavac sada. Neka, dobro je, hajmo idemo. Jurču, hajde ubaci udrugu. Udrugu ubaci, ideš prvom. Se udrugu. Sad uključ malo izgleda. Ljudi gledaj me otvrzovat uključiti. Pa ne znam ja, to je specijalna, kod nje je ona Northland sigurno, ili? Mislim da je Black Diamond. Tu je. Evo ga. Eto, je li sad dobro? Sad bolje ljudi. Ja sam škoda. Tako se smo To je tvoj znak sada. Ja sam Renault. Renault 7. Evo ja sam Renault. Megane budi. Evo bit ću Renault Megane. Uprija, klikao sam. Ajde. A je zaledilo ovdje. Sami led. A dobro, mogu, mi za vas. Dođemo ovaj put.
Što ovdje imaš, čekaj. Vidi zvijezdu. Ima mali medo. Ali drugi put ćemo gledati. Vidi kako se super vidi. Ne moraš šaptat, nije to pravi medo. Op. Dobro. Šta? Hajde ti sa mnom mogu. Nećemo tu s tom stancu, idemo ovamo, dođi ovamo. Ne, ovdje ćemo, hajde samo ti, tako. Ali uvijek se voli da važi. Vidimo, vidimo sad. Boga mi, gume su ti nešto, popuštaju ti gume tete. Vidim kako se kliže. Jelene Jurčeve gume sam gledao sada, popuštaju. Sad ćemo Jurču lijevo. Boga mi, ove moje gume skroz otišle. Vidiš mene kako sam toliko iskrivao. Da mi bljeska to tako. Ma ne daj Bože. Hoće mi probati. Ma šta će mi, dosta meni disko klubova, ostario sam ja za disko kluba. Ako ti meni ovoliko križe, ja mogu zamisliti kako je tebi. Evo, sad je normalno. Ima problem. Problem. Ko ima problem? Jurč. Ćemo snimiti kamera koliko smo prošli danas. Nismo još stigli. Imamo još malo. Da, to je. Naša tura 14. Ovo je naša kratka. Da vidim. Evo vidim. Da vidim da svoje. Ovo je Jurčeva i Stanjina kratka. Čani pogoda. Au, šta je ono dole? Što ovo da ovo se vidi? Vidi ona svjetla dole što se vidi, šta je ono? Je to neki grad? Koji grad? Sarajevo. Koja je to država? A reci mi još ti jako živiš u Bosni, ja da živim u Bosni, gdje ti živiš? Idemo desno. U Zagrebu ćeš ti. U stvari možemo i ovdje. Kako god hoćete. Da, više. Možemo i ovdje je kraći. Da, kraće ovdje. Jeste. Polako ovdje i kamena ima, čuvaj se da ne padne. Ne mogu sad nam treba da vidimo da ne padne.